Evo, posle reportaže o privrednicima stranog porekla u Beču, moja sledeća sagovornica je idealan primer. Došla je u Beč iz Slovenije, a ako se ne varam prošle godine, a ove godine u februaru mesecu već je postala samostalna privrednica. Kako je to bilo u njenom slučaju, reći će nam Natalija Novaković, vlasnica firme Drukerei Friedrich Maher u 12. Becirku, je li tako? Jeste. Sam nešto pogrešila, nisam? Niste. Mene zanima, pošto se ovako sve brzo izdešavalo kod vas, da li je zaista bilo tako, samo što ste došli vesti u stvari i postali samostalni, to je privrednice. Pa nam malo recite od kada ste stigli u Beč i kako se desilo to. Ja sam prošle godine u aprilu, 1. aprila, stigla za Beč i nisam znala jezik i ništa. Aha. I onda sam počela da radim u Gasthaustu jednom, to je preko puta te štampare, i upoznala sam tog čovjeka. Vlasnika, ja, tadašnjeg. I onda smo počeli tako da komuniciramo i on meni pita koju sam školu završila, pošto sam u Sloveniji fakultet taj završila u tom smeru. I on kaže tako jedne prilike, aj sa mnom da vidiš šta radiš. I ja odem sa njim. Pošto oni rade offset druk, a ja sam radila sito štampu, to je štampa na tekstil i to. Jeste. I ja to, bilo mi je zanimljivo. I on jedne prilike kaže, šta ako bi ti to preuzela? Ja njega tako gledam. Preuzmite radnju. ja njega tako gledam, pa kako? Ne znam jezik, ne poznajem sistema, ne znaš ništa. Da. Pa kaže, ti si već bila kao selbstständig i u Sloveniji, rođena si zato. Stručni ste, završili ste fakultet. Da, šta? Što ne bi probala. I onda on mene stavio baš ono, hoćeš, nećeš. I onda sam ja sebi uzela neko vreme i rekla sam si, ok, ajde Natalija, probaj. Nema šta da izgubiš. I onda sa 1. februarom tako sam krenula, završila sam to Deutsch kurs. Evo danas. Sad će biti godina dana da već radim u tome i uspešno. Evo, to mi je, baš mi se zaista sviđa priča. Ali evo, samo da se vratimo, nije bilo lako. Znači, svoju diplomu stečenu u Sloveniji morali ste da nostrificirate ili da položite neki ispit, je li tako? Jeste, tu sam morala ići na grafičku tu školu da položim ispit. To sam položila uspešno i tako sam i dobila Gewerbeschein. Bilo je teško, pošto je sve bilo na nemački jezik, da ti pohvataš sve te stručne reči i to, ali uspeli smo. Uspeli ste divno. I što bi radili u nekom restoranu kada ste stručni i evo veste privrednice, i to mi je jako drago. Evo samo da predstavimo malo šta zapravo sada radite. Spominjali ste sito štampu, ona još niste zaživili, da kažem, u ovoj bečkoj firmi, ali radite, čula sam, imate neke stare mašine u toj štampari. Jeste, imamo taj tigl i cilindar Heidelberg. To baš se dan danas je retkost, gde se pravimo pregunge, štancamo i to. Ali pored toga i štampamo flajere, vizit karte, brošure, knjige, sve što se radi iz papira. Divno. Ovo prvo što ste rekli, to je ono kada ostaje onaj onako... kao reljef. Kao reljef na papir. To je pregung, da. Aha, i to je retko, znači to je onako... Ja, u tom smo posebni. Odlično. Ono što me zanima, ko su vaši klijenti sada? Moji klijenti su sad, pošto sam to preuzela, njegove kunde, to su više manje svi Austrijanci, baš velike firme. On meni oko toga pomaže, pošto još taj bivši vlasnik sa mnom radi. I sad svoje mušterije polako isto dobivam. Različito. Jeste, evo ovdje po nas u Beču ima dosta događaja, dosta sve se to štampa. I nadam se da će vam ovo gostovanje emisiji malo pomoći, jer treba, vi ste zaista onako sada novi i u gradu i u poslu i treba vam pomoći. Meni je drago ako vam se jave. Naši gledaci mogu posjetiti i vaš sajt. A zanima me koliko ste vi sad to iskustvo iz Slovenije doveli u Austriju, zadržali to, da kažemo, neko partnerstvo? U offset štampi sam tek sada, ali što se tiče sito štampe, to planiram sljedeće godine da uvedem novi posao. Zato ću i uzeti ove godine lerling, pošto sam našla jednog mladića u kojem vidim potencijal
i da svo svoje znanje predam na njega. I onda imam u Sloveniji dobru, kako kažete, štelu. Aha, dobro. Da mogu da se povežemo i da surađujemo. Da surađujemo, da. Ja. Zato što upravo privrednici stranog porekla koji ovdje u Beču imaju svoje firme, vuku, da kažemo, i dovode partnere u Austriju upravo iz zemalja koje potiču, tako da sam sigurna da ćete i vi, odnosno da vi već to radite, i to je samo doprinos upravo bečkoj privredi. Yes. Eto, hvala vam na tome i vama i ostalim našim gledalcima koji se bave privatnim biznisom, kao i vi. Ja vam želim zaista puno sreće. Hvala puno. Nadam se da je bilo ovdje ok u studiju. Super. Super. Sve najbolje, Natalija. Hvala. Prijatno.